Znači se lik Tolkien, ne znam ni ja. Sam pre. To je što ti izgovori. Klikni noscope. Idemo, ne klikni. Bolje lopi na 60, bolje ti radi pivice nego ako kad skoči na 100 pa padne na 60, pa znam. Pa znam. Ajmo ljudi, opalite like na stream ako niste, opalite like i se streamić, opalite subscribe ako niste, podržite brata. Pošaljite neku besplatnu donaciju ako hoćete, ako hoćete dodate u Fortnite, piše mi je tako. Ole! Pogledajte video što sam izbacio za Pamelu i Ćaleta, hot chat, tajni chat. Chat, tajni chat. Nisam još ništa uradio. Joj, sad. X3M. Vole da sljedeći game igram. Ajde ljudi ko hoće da igra da invitam. Znači da bude fair prema svim, evo, prihvatam friend request. Prihvatio sam friend request od RHXMH3D. E, ko je to? Evo ga Smile. Još jedan skamani akaunt. Gdje je taj chat, brat, s kim je pričao? Pa ne znam. Blokirao, brat. Evo ga. Pa ja što kao... Ti! Jer imaš Zulu iza tada? Ne. Ne. Prosto odgledaj, invitam te posla ovo gema, bude. Invitam te, odigramo koji game i onda ću malo Zulu da isprovo. Gdje je Đole plebe? Dore, ali imaš zoom? Da. Imam. E, ja imam lasere za zoom. Mislim za puška. Imam lasere i sve na dobro. Imam lasere. Moj brat, ti si imao kustuje. Moj brat je imao kustuje nešto. Ja snim jedan vas sa dva, gle, gle, cirko što je opasan. Ćao Anastasija. Ćao Anastasija, bura. Ljudi, ajmo, aj se prebacimo na tim chat, aj se prebacimo na tim chat. Mago. Bura, zovem si jedno na tim chat. Ti si prebacio, ali ninja priču sa tobom. Ja vodim kako prema. Znaš što ti znaš? Ajmo! Buras, dva gema za redom. Ma liva, brate, ne radi mi teksture. Joj, koliko sam ovdje bio buras nervozan. Au, brate. Znaš kako mi je bilo ovdje buras, znači, nisam mogu da igram normalno, brate. Dao sam da strijem ono za jeba, vidi ostao lica, juj. A to su oni igrazu. Au, buras. Jedan. Ovo je video će da nazovem kad sam bio siromašan. A i dalje samo. Čipa vodu 3 dana. Ko zna, možda sam bio da ga bacim. Podrmića, odu tamo brate pa ću reći kasnije. Fortnite. Sad sam otišao i jeo sam burez ne kao sad brate, nisam jeo cao dan. Onda izađi iz Fortnite po fanovi, ti ne znaš što. Burez, šta se sad vam desilo? Zajevao. Ovo YouTube utiče na ljude da se promene. Zulu! Što?
Pa ne znam, nekako, brate... Da. Drugačiji sam, brate. Možda tebi. Igraću ljudi počekali Misliš? Sad ovog trenutka mm. Teksture zabavaju. Možda samo ja drugačije razmišljam, brate. Samo metak dođe raš... Metak, metak. Možda zašto sad moram da se bakcem sa nekim retardima, brate, sa giveaway-ima, sa, ovaj kaže scammers, ovaj kaže ono, ajde da igraš sa mnom, može reklama, može duo stream, čitaj Instagram, puno poruka, znaš ono što ti kažeš. Ne mogu da se posvetim onome što baš, znaš, vidiš, o, kako je bilo zajebanice da se smeješ, brate. Kontaš sa kad gledaš. Gledam kaš. E, stalo je, brate. Ripo stream. Da, Boras, baš je bilo zanimljivo.